Što se tiče naših očekivanja i šta mislimo da će se dalje dešavati u vezi spornog zakona u Crnoj Gori, dakle, evo poslednja vest koja je izašla, ne znam da li ste videli, a to je da je na sastanku u Patrijaršiji odlučeno da se pokrene inicijativa pred Ustavnim sudom Crne Gore povodom spornog zakona, dakle, sinod Srpske pravoslavne crkve će pokrenuti ovu inicijativu. Još jednom, mi kao zemlja koja poštuje suverenitet Crne Gore i vladavinu prava, i mi i oni smo zemlju u predpristupnom procesu Evropske unije, apelujemo tamo na vladavinu prava, tako da ćemo sačekati i tu odluku. Ali to je jedan konkretan korak. Iskreno, ja očekujem da vidim i šta će reći evropske institucije, dakle, i to povodom u okviru teme vladavine prava, isto tako i možda još malo više povodom teme nepovredivosti imovine. Dakle, ovo čak i ako se ne tretira kao versko pitanje i pitanje prava manjinskih zajednica, odnosno srpskog naroda u Crnoj Gori, je par excellence pravno pitanje neotuđivosti imovine. Dakle, u tom smislu očekujem da vidimo šta će se dešavati, zato što šta god se odluči, moći će da bude presedan u bilo kom drugom slučaju. Pored toga, primetno da u ovom trenutku ništa još nije rekla Venecijanska komisija. Dakle, oni su za ovaj zakon tražili mišljenje Venecijanske komisije, dobili su mišljenje, odnosno komentare Venecijanske komisije koje nisu implementirali. Mislila bih da će Venecijanska komisija onda da u jednom trenutku možda reaguje ili svakako u komunikaciji sa Evropskom unijom. A onda i najvažnije, ono što mislim da je u stvari najefektivnije, a to je da Republika Srbija pruža stalnu, kontinuiranu podršku srpskom narodu u Crnoj Gori, kao i svuda je ostalo, da bude u kontinuiranoj komunikaciji, pruža podršku isto tako Srpskoj pravoslavnoj crkvi i da se zajedno borimo za očuvanje interesa i svih prava srpskog naroda gde god oni živeli. I u tom smislu je meni neverovatno opet ovo što je rekao narodni poslanik, to nije nešto što možete vi sebi da pripišete, već je to sve ovo što se u ovom trenutku dešava je rezultat aktivnosti našeg naroda u Crnoj Gori. Ja ću podsjetiti da, nažalost, ne mogu da se setim da je iko pre predsjednika Vučića imao inicijativu i okupio predstavnike našeg naroda iz celog regiona na jednom mestu u isto vreme da razgovaramo u Republici Srbiji. Mi smo imali najmanje tri takva sastanka. Poslednji, ako se ne varam, je bio u Kraljevu, kada smo imali otvaranje aerodroma, kada su bili svi predstavnici Srba iz regiona, uključujući i Sloveniju. To je prvi put da postoji tako nešto. Da smo zajedno seli, da smo zajedno pričali, da smo zajedno dogovorili podršku, otvaranje srpskih kulturnih centara, konkretnu podršku projektima našeg naroda i naših zajednica u zemljama u kojima žive, od školstva, preko infrastrukture, rekla sam preko kulture, preko učenja jezika, učenja srpskog jezika u tim zemljama itd. itd. E, vidite, kada kontinuirano radite na tome, kao što je radio Aleksandar Vučić, čija je to inicijativa, e, onda imate jedno jedinstvo naroda koji je pre svega srpski narod i predstavnici srpskog naroda, a ne ove ili one političke stranke ili političke afilijacije u Crnoj Gori, Severnoj Makedoniji, Sloveniji ili gde god Bosni i Hercegovini ili gde god drugde bilo. Dakle, onda ljudi znaju, stave svoje razlike partijske po strani i za neke interese srpskog naroda se bore na legitiman način zajedno i time su jači. E, to je rezultat ovih inicijativa. Nema nikakve potrebe da se kitimo tuđim perjem, to su
trebali da rade neki pre nas, zato što nisu imali svoje rezultate. Mi imamo rezultate, oni govore dovoljno o nama. Dakle, sve ono što smo radili i neke stvari o kojima nismo pričali i neke stvari o kojima danas ne pričamo, jedino je važno da imamo rezultat za srpski narod i naše i sve naše građane i u samoj Republici Srbiji. Ali vratit ću se opet kad kažem rezultat. Evo, pitala sam koji rezultat vi tražite. Rezultat je povući taj zakon. Pa to je fenomenalno reći. Ko ne bi želeo takav rezultat? Šta ste nas kritikovali, šta nismo uradili kao da bi dobili taj rezultat? Nismo tražili sazivanje Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija povodom ovog pitanja. Da li mislite da sazivanje Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija povodom ovog pitanja bi vam dalo željeni rezultat? Ili bi uradilo upravo ono što sam ja rekla pre toga? A to je da svaki put kad se nešto desi, vi sazivate Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija i onda kada vičete tako 10 puta vuk, kada budemo imali ozbiljan životni problem i pišemo Ujedinjenim nacijama, šta će reći? Evo ih opet ovi sa svojim 10. pismom. Treba biti promišljen, pametan. Treba znati kad šta raditi, kad koje diplomatsko oružje upotrebiti. A ne tako. I reću vam još jednu stvar, recimo, to su sve one stvari koje očekujemo, dakle, i ovo, da se time bavi Ustavni sud, da vidimo ustavna pitanja, dakle, u nadležnosti, naravno, i u okviru suvereniteta Crne Gore, ali i onda i u okviru njihovih evropskih integracija, vladavine prava, nepovredivosti imovine, pitanja i u okviru evropskih integracija prava i slobode građana, koje god vere nacionalnosti oni bili u jednoj državi koja želi da postane član Evropske unije. U našim bilateralnim odnosima, ja se isto nadam da će biti možda još dodatnih sastanaka, odnosno razgovor između predsjednika Vučića i Mila Đukanovića. Na kraju krajeva to je sve ono što ćemo mi uraditi, što očekujemo i u kom smeru mi gledamo. Ali rekla bih vam, ovde nije to toliko bilo zapaženo. Na kraju, kao rezultat svih tih inicijativa, imamo i da konačno, mislim prvi put, će od septembra srpski jezik da se uči u školama u Sloveniji. Ali to nije bilo moguće ranije i zato što mi nismo imali adekvatnu komunikaciju sa Slovenijom i zato što tamo niste imali jedinstven zahtev Srba, nažalost, oni tamo nisu nacionalna manjina, što zaista mislim da nije primereno i nije u skladu sa evropskim vrednostima koje mi poštujemo i koje se nama nameću. Ali imali ste 3 potpuno odvojene grupe Srba u Sloveniji, koje su se samo isključivo svađale. Dakle, nijedan zajednički projekat nisu mogli da dogovore. E sada, konačno, imamo uspostavljeno jedno telo. Svi rade zajedno, stavili su svoje razmirice po strani i od septembra imamo učenje srpskog jezika u Sloveniji. E, znate, i to je rezultat tog kontinuiranog rada, napora i upornosti. Što se tiče obustave aktivnosti u vezi sa povlačenjem priznanja jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova i zemalja koje su, nažalost, pre svega u tom prvom talosu, bez naročitih, ja mislim, razmišljanja ni znanja, činjeničnog stanja, ni situacije, nažalost, pod pre svega pritiskom nekih drugih međunarodnih sila, priznavale takozvanu Republiku Kosovo. Mi smo rekli da povlačenje takse svakako ne može te dve stvari nemaju nikakve veze jedna sa drugom. Takse nisu uvedene zato. I ne možete da kažete da je nešto što je uvedeno, bez obzira bilo šta drugo, sad treba da se povuče, a da mi uradimo neku drugu stvar koja nije bila uzrok tih taksi. Da je jedino o čemu mi možemo da pričamo je da dok traje dijalog, a dijalog može da se nastavi tek nakon što se ukinu takse, može da se kaže da je status quo, pa u tom statusu quo
ukoliko oni ne pokušavaju da se učlane u neke međunarodne organizacije i nema novih priznanja, da nema novih otpriznavanja, ali to je stvar širog razgovora, zato što to nije tako lako ni obećati ni ispuniti, zato što postoje države koje misle svojom glavom i koje će reći, vidite, mi smo u tom trenutku, ta vlada je tada pogrešila, to nije u skladu ni sa našim interesima, mi sada znamo situaciju na terenu. Ne možemo mi tako lako da utičemo na te zemlje sada i da kažemo nemojte slučajno da povučete priznanje. Dakle, to je stvar jedne druge debate, jednog drugog dijaloga u kojima treba sve ostale druge stvari da se sagledaju, ali svakako ta jedna sa drugom tom stvari ne može biti nikako povezana, ne može se stavljati znak jednakosti. Takse za takse. Takse moraju da se povuku da bi se nastavio dijalog, pa ćemo onda sve ostalo videti.